Kako da steknemo ili usavršimo veštine koje će nam pomoći da budemo bolji u onome što radimo, bilo da su to međuljudski odnosi, učenje, komunikacija sa okolinom ili partnerom. Ovim temama bavili su se učesnici radionice veče sa NLP-om. O tome šta je neurolingvističko programiranje i kako ono pomaže u ostvarivanju ličnih i poslovnih ciljeva, govorio je dr. Darko Cvetković, doktor medicine i NLP trener. Kada imate neke uspešne ljude koji rade neke uspešne stvari na uspešan način, vi dobijate određene metode i tehnike kako da modelujete šta je to što oni rade i samim tim vi dobijate mogućnost da postignete te dobre rezultate. Sama skraćenica neurolingvističko programiranje, onako ljudima često deluje kao da se bavimo IT sektorom, pa malo programiramo kompjutere, neke programe, međutim mi samo programiramo ljudski mozak. A kako ga programiramo? Pa za uspeh. Programiramo ga za zdravlje, za uspeh, za sve ono što je nama potrebno u jednom momentu u životu. Neuro kao proces zapažanja, proces percepcije stvari koje se dešavaju oko nas i proces kako mi doživljavamo ljude, situacije i stvari. Lingvističko, kako se mi obraćamo sebi, šta je to što sami sebi govorimo, kako sami sebe podržavamo i kako dajemo instrukcije drugim ljudima. Susret sa doktorom Cvetkovićem organizovao je Holistički infocentar Agape iz Knjaževca, koji je osnovala Danijela Nedeljković. U poslednje vreme jako često naiđemo na termin holistički. To se odnosi pogotovo kad je čovek o zdravlju u pitanje na celokupan pogled na čoveka, gde je obuhvaćen duh, um i telo. Kad sam otvorila centar, znači uopšte nisam imala nameru niti neku ideju kako će to da ide u Knjaževcu i kako će da bude prihvaćeno, to sam uradila zbog sebe, znači zbog svog nekog zdravstvenog iskustva koje sam imala i jako sam teško dolazila do informacija gde je kako. I onda mi je došla ideja da je ljudima potrebna informacija, zato stoji ono holistički infocentar, a kad sam otvorila znači centar, primetila sam koliko u stvari ljudi čitaju popularnu psihologiju, alternativnu medicinu, koliko su otvoreni za te alternativne metode. Znači, ja mislim da ljudi i ne znaju koliko je to u Knjaževcu prisutno. Nemanje vremena je čest izgovor kada je u pitanju ulaganje u sebe. Poenta je u dobroj organizaciji i želji da se otvore nova vrata i kreiraju novi ciljevi. Čulo se na izuzetno dobro posvećenoj večeri, posvećenoj alatima i tehnikama koje nam mogu pomoći da sami, ne čekajući da to uradi neko za nas, svoj život učinimo boljim.